Naporedni odnosi. Kada pogledate rečenicu, recimo Maja igra igrice, vidjet ćete i podsjetit ću vas da je glavni rečenični član naravno predikat. To je glagol igrati u trećem licu jednine prezenta. Ko igra? Maja. Maja nam je gramatički subjekat i šta je igra? Igre, igrice. Naravno, to je pravi objekat. I ovo je samo sitno podsjećanje i uvod u ono što nam je zaista potrebno da bismo mogli da razumemo naporedne odnose. Sad, zamislite da ovo proširimo sa još jednim članom, sa još jednim atributom i u ovom slučaju, naravno, podsjećam vas, sada će da bude gramatički subjekat ko? Mala Maja. Dakle, reč će biti o jednoj sintagmi, imeničkoj sintagmi, zato što je glavna reč Maja. Ali, pogledajte sada, ako imamo rečenicu u kojoj Maja i Marko igraju igrice, predikat i dalje ostaje igraju, igrice su i dalje pravi objekat, ali ko je nama sada subjekat? Definitivno Marko i Maja, jel tako? Međutim, kako ćemo odrediti ko je u ovoj grupi reči koja čini gramatički subjekat glavni? Da li je to reč Marko ili je to reč Maja? Veoma teško, jel tako? Zato što u ovoj rečenici ova dva subjekta ne zavise jedan od drugih, odnosno te dve reči nisu u zavisnom, nego u nezavisnom, naporednom odnosu. Dakle, obe su glavne. Šta to znači? To znači da u ovoj rečenici i Marko i Maja su po jedan gramatički subjekat. Dakle, ovde nemamo jedan subjekat u službi sintagme, Dakle, ovde nemamo jednu sintagmu u službi subjekta, nego imamo dve reči u službi dva subjekta. Nadam se da razumete kolika je i kakva je razlika u pitanju. Sad, naravno, naporedni odnosi su u ovom slučaju naporedni odnosi između dve reči, dakle dve čičagliše. Međutim, šta ako stavimo sintagme? Vredni Marko i pametna Maja igraju igrice, kao što vidite reč je o sintagmama. Glavna reč u sintagmi vredni Marko je Marko, glavna reč u sintagmi pametna Maja je Maja, ali obe sintagme su u službi gramatičkih subjekata i između njih su takođe naporedni odnosi. Ali naporedni odnosi mogu da budu i na nivou rečenice. Maja igra igrice i Marko navija za nju. Kao što vidite, ovo su dve potpuno nezavisne rečenice. Ne zavise jedna od druge i samim tim nalaze se u naporednom odnosu. Sad, kakvi to naporedni odnosi mogu da postoje? Pre svega, sastavni naporedni odnosi. Pogledajte sad, kod sastavnih naporednih odnosa radnja se kreće u istom smeru. Veznici su ipateniniti, učite ih na pamet i nije to toliko teško, ipateniniti. Recimo, slušam muziku i razmišljam o životu. Bukvalno ćete prepoznavati naporedne odnose po veznicima. Upotreba zapete je takođe važan segment zbog pravopisa, dakle nema je ispred i, a obavezna je ispred ostalih veznika u ovom sastavnom odnosu. Suprotni odnos je suprotan u odnosu na jednu tačku, dakle to je radnja, odnos između rečenica, reči ili sintagmi koje su suprotne u odnosu jedna na drugu. Veznici su ali nego već dok, kupili smo karte, a na koncert nismo otišli. Zatim, rastavni odnos je rastavan, dakle pokazuje se ili realizacija jedne ili realizacija druge radnje. Veznici su ili bilo, volja. Ovo bilo ili volja su poprilično retki veznici, slažem se, ali ajde neka budu tu. Kupi karte ili odustani od koncerta. Zatim, isključni odnos, iz jedne celine odvajamo jedan delić, samo što, jedino što, svi smo otišli na koncert, samo je Milica ostala od kuće, dakle to je isključni odnos i zaključni odnos se obeležava veznicima, dakle prema tome i on u stvari iz jednog zaključka vas vodi do nečega drugoga, kupili smo karte, dakle zaključujemo, ići ćemo na koncert.